izdavač je Pravoslavna reč iz Novog Sada. Njegova prethodna knjiga bila je Dan posle, također zbirka pesama, koju je objavila Beogradska prosveta. Znači, sa izdavačem nekih knjiga, nego iz njegove glave, a opet uz pomoć nekih čitanja. Dakle, kada on bude odgovarao na neka moja ili vaša pitanja, znači i to će na neki način provejavati. Mislim sad da se malo, da kažem, prebacimo na onaj glavni teren, na teren poezije. Koleginica Bojana, Milica Mašić. Kada budeš izrekao istinu, nećeš moći da je prodeš. Laž se ovde kupuje na tone i niko ne pita za cenu. Drhti ti potroši svoje poštenje da daš. Ako razum pobedi inat, ne ulazi u tuđe dvorište. Ovde su gazde svi i nije niko. Znam celu priču. U njemu je uvek rikao bik. Lomio je svima glave i dužne i nedužne. Ostani gde si. Budi brana ludosti i temelj iskrenosti. Stajala je na mostu što spaja mir na obale. Čekala je prijatelja. Ugrizao se za jezik i rekao, ne budi naivna. Za one koje dele postelju sa tobom, si usputna stanica. Ponekad si gorkina pita kod koga se povraća vetar, otimaju se noćima od tvoje nežne prste, slikajući na njima crvene karanfile. Poštojem te, prijateljice. Pobegni u bunar od bunkera. Skloni se sa ulice da ti se duša odmori, da ti kosa ne pobeli. Jak taj neki uređivački tim, Milisav Savić je tada bio na čelu prosvete, Ljubica Miletić je napisala recenziju i u toj knjizi ima pesama koje, bez obzira što se sada ne govori, nije ona u prvom planu, ipak ćemo po neku pesmu pročitati iz te knjige.